razbrajan. Za Lirikom klub, Igor D. Marković. Dodeljen mi je na brigu ovaj život. Ni kratak, ni predugačak. Taman. Jedrim vam ja po njemu kao igla po vinilu dok odjekuje pucketanje zaboravljenih simfonija i sa svakim mojim sada sam bliže smrti i nikad dalje od rođenja. Istina je, drugi nemam. A ako ipak i postoji rezervni kao točak u prtljažniku, ja za njega ne znam. Ovaj je dovoljan. Ima, znam, boljih i lepših u komšiloku, govore susedi u svoje četiri zida, uz ratluk i kafu i mere. Neprestano odmeravaju. Mere kao lance oranica u jutrima, ali ovaj je slučajno zapao meni i eto takav da se ne da spakovati za poneti i sve mi se čini potaman. Pa kad skupi se i pocepa, zakrpim kako umem. Ima u mom neznanju nešto lepo i tužno istovetno, jer kad se sve zbroji, ništa posebno, a sve jedinstveno, o čemu vam mogu pisati.